Iako tradicionalni vašar zvanično počinje na Veliku Gospojinu u sredu 28. avgusta, izlagači počinju sa radom i neki dan ranije. Ovih dana radnici javnog preduzeća Komunalac intenzivno rade na pripremi terena gde je okošena trava i distribucija je postavila trafo na koji je priključena električna energija. Prema rečima direktora Komunalca Bobana Tolića, praktično je sve spremno da ova manifestacija počne. Danas se radi na priključku vode. Danas će biti dezinfekcija, deratizacija, dezinsekcija. Naši ljudi su obeležili ova mesta za prodaju, tako da smo spremni da u četvrtak, što je važno za pre svega za one koji će ovde prodavati robu, u četvrtak u 10 časova je ovde na placu podela ovih parcela. I nadamo se da vašar, eto, 28. neki dan ranije, verovatno, dakle to je sreda, verovatno ponedeljak, utorak već se tu krene. Obeležena su mesta za podelu parcela, cena je ista kao i prošle godine, a podela parcela biće organizovana u četvrtak 22. avgusta u 10 sati. Mi smo obavestili sve nadležne službe, sutra će se vršiti i uzorkovanje vode, dakle, od strane higijenskog zavoda, tako da ćemo uraditi sve predradnje da vašar krene pod najnormalnim okolnostima i da ispoštujemo sve zakonske norme i nadam se da se tako vašar krajem naredne nedelje, dakle negde verovatno u subotu, i završi. Nismo godinama imali nikakvih većih problema na ovoj lokaciji, nadam se da tako bude i ove godine. Osim pripadnika policije koji rade na obezbeđenju tokom održavanja manifestacije, radnici Komunalca kao i ranijih godina regulisaće parkiranje vozila.